Hi guys, dobro jutro, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam jedan dan u mom životu na mojoj planini. Prvo uvek dolazim da vidim kakav je pogled. Danas nije nešto specijalno, nema je. Sam sad ustao, uradio sam 10 slekove i idemo dalje. Sad idemo da pravimo kafu. Amin, čaj. Da pravim čaj sad, idemo odmah napolje da hranim životinje. Uvek kad ustanem imam ovako dubog glas, ali onda u toku dana it becomes squeaky. Jako lepo pevaju ptičice. Takis! Šta miš? Što sam cijel dan pravio ovu ogradu za njih. Je ograda iz male žice. I ima struju. To je da bi lisica ili neka životinja ne ušla i ne pojela njih. I ovdje imaju mali bazen. Preslatko. Sad idem da hranim ovce. Hello you. Njih će moja sestra da sredi, zato što ja sam alergičan na konje. Inače ona ih jaše, ja ih nikad ne jašem. Malo je ladno napolje. Ladno mi se smrznuo. Zlati borčo, mora da bude malo ladno. Sad idem da hranim kuće. Ljudi, pogledajte na crno. Prelepo jutro. Ne vidi se svaki dan crna tamo, ali ponekad se vidi i baš je lepo. I sad što imam ovaj telefon, meni je baš... Wow, što imamo ovu toliko dobru kameru. Toliko dobar zoom, ne treba mi više binoculars. Ja uzeko. Mijau. Okej. Evo jaje što su nam napravili naše ptičice. Ovo su od guske, toliko velike, i od patke su malo manje, ali ipak bolje, više nego od kokoške. Za doručak imam kašu, jabuke, bananu i puter od peanut, kikiriki puter. Čama to? Opet sam napolje zato što je prelepo vreme. Posle doručka perem zube. Maco? Ne. Sad sam zapalio peć i čekam čaj. Sad pijem čaj i čitam svoju knjigu. U pitanje je Asthma Free Naturally. Jako dobra knjiga. Evo sad sedim napolje, pijem čaj. Čaj od majčine dušice. I uživam u ptišicama. I u suncu. Sad idem u plastenik da skupim zelenu salatu za ručak. Nastavimo ovu ogradu ovdje da bi ne ušli ovce. U plasteniku ima svašta. Evo ima malo zelene salate, parsley, green onion. Ovo je dill, ukrop. Znači ovaj plastenik radi celu zimu. Tako da celu zimu imamo ovako dobre stvari. Ne znam kako se ovo zove.
Da li ste znali da ovaj cvet može da se jede? Ozbiljno. Dobro. Inače, ja sam osoba koja mnogo voli da jede zdravo, da vodi taj zdrav život, da jede zdravu hranu. To je jedan fun fact o meni. Za ručak spremam sup od bundeve. Ovo je bundeva iz bašče, od prošle godine nam je ostalo. Ups. Ovo je cimet. Ovo je džumbir. Sad pravim ogradu za ovce, zato što uskoro ću imati bebe i hoću da budu stalno oko štale. Ovo su štapići za ogradu. Šta ti treba sad? Molim! Jo, da ti fali bre nešto. Šta? Ne. Dobro. Vratit će se. Evoj da briniš. Evo sad idem da ih stavim po livadi. Znači ovce kao ja imaju sijestu. E sad je došlo neko oblako. Nećemo imati puno sunca danas. Ovako izgleda. Ljudi, pogledajte koga sam našao kod sebe. Kod svoje štali. Ne bi da hustep to neće. Ajmo, šipis! Nadam se da ću uživati sad ovdje. Super. Bye, boys! That looks good for me. Ljudi, pogledajte! Imala dve bebe! Pick them up and take them to the barn. Oh, they're drinking milk. Evo, nisam snimao više, ali evo, rodili su još. Ovo je moj najbolji drug. On nema mamu. Njegova mama ga nebo neće. Hey, chibis, come along. Nisam mi uspio sve da snimam, nešto sam onda posle radio na kompjuteru, nešto sam radio u bašti. Hvala vam što ste gledali ovaj video, subscribe-ujte se i lajkajte ovaj video ako vam se svidio i vidimo se u sljedećem videu. Bye guys!